On je poznata internet ličnost. Rođen je 17. februara 1999. godine u Beogradu. Kao dečak trenirao je fudbal. Završio je srednju školu arhitekture u Beogradu. U žižu javnosti je dospeo kada je uništio svoj dragoceni auto zlatne boje Porsche Panamera u centru Beograda. A nakon toga se oglasio na svom Instagram profilu sa snimkom uništenog zlatnog auta i opisom "Tata će me ubiti". Važi za bahatog momka, voli i živi lagodan život. Nekoliko puta je bežao od policije. Motiv života mu je rad i stvorio čoveka, a ne rad gospodina. Javnost ga osuđuje zbog njegovog ponašanja i lošeg primjera omladini. Njegov nadimak je Kelja, poznatiji je kao Ćaletov sin. On je Nikola Keljanović. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošao ti i meni. Kako Bolje si? Bolje te našao, brate. Šta radiš, jesi dobro? Pa evo, nije loše. Reci mi, sam nešto omašio u najavi ovoj? Pa nisi u najavu, ne bi ni ja znao da smislim ovako. A što, šta si se iznenadio? Pa ovo, kao trenirao fudbal, ja, to je bilo baš davno. Bukvalno je bilo negde od 6. 7. godine pa do 15. tako nešto. I ta sam prestao bio kad sam vidio da naš ono kao svi idu na bazene, zezu i se ja mora trčim ko konju, brate, rekao nije ovo za mene, brate. Šta si još trenirao? Jesi trenirao nešto? Trenirao sam rvanje, trenirao sam borilačke sportove, sve što ono postoje, gimnastiku sam isto trenirao, svašta nešto. Baš sam bio ono raznovrstan što se tiče sportova i svega. Jel te zanimala muzika? Pa nije, brate, muziku sam oprobao samo zato što sam video kao, znaš, sad svi izbacuju pesme. Nije bitno više ko kako peva, nego je bitno ono da si popularan i to. I izbacili smo tu u Zlatnu Panameru, nije loše prošla. S obzirom nisam plaćao nikakve reklame, nisam hteo da kačim na ove muzičke kanale što imaju, nego sam izbacio na svom, prošlo je baš dobro. Na Instagramu te prati oko 134.000 ljudi. Pa da, to je na ovom mom privatu. Si kupao ovo pratice? Ne, ništa. Baš ništa. Jel tebi bitno želo ti da budeš popularna javna ličnost? Pa sad ja kad budem rekao da mi nije bitno, ono, ljudi će kažu, evo vidi ga ovaj laže ovde. Ali meni stvarno nije bitno da budem popularan, jer ja da sam teo da budem popularan, aktivirao bi se više na tom Instagramu, ukačio bi slike, nemam pojma, non stop svaki dan, učestvovao u ovim nagradnim igrama i šta se već radi po Instagramu. Ja bukvalno ništa, ono, samo kačim iz svog života i eventualno tako slike ponekad i tako je došlo do toga. Ja sam u najavi rekao da te ljudi negde osuđuju zbog dve stvari. To je neko tvoje bahato ponašanje i da se loš primjer omladini. Koliko je to istina i koliko nije? I zašto ljudi to tako misle? Znaš kako, osuđuju me realno zato što su 90% njih iskompleksirani na taj život i neće da priznaju sebi da to može tako se živi. Sad ja ne mogu ja, šta ja da im radim? Ono, tako živim i to je to sad. Nek me osuđuju ko hoće, mene to baš ne zanima. Nikola, jel ti stvarno tako živiš? Jel stvarno, na primjer, sad onaj novac što mi vidimo na društvenim mrežama i u medijima, jel ti stvarno živiš takav život? Jel stvarno to je jedan tempo tvog života? Pa, što je najgore, stvarno jeste. Nema foliranja. Čak je, brate, uživo, ja 60% stvari ne okačim na Instagram kako ga živim stvarno. A šta je, na primjer, to što nisi okačio, a preživljaš? A, bukvalno sve ono, sad nekačim, ne znam, ono, izlaske, non stop. Okačim jednom u nedelju dana, ja ga živim, stvarno ga živim tako svaki dan. A jesi kao mali živio takav život? Pa nisam. Ne. Kako ti je bilo detinjstvo? Detinjstvo mi je bilo skromno. Stvarno mi je bilo skromno. Pa, brate, ono, pošto moji nisu sad u nekom fazonu bahaćenje, to skromno žive ljudi, normalni ljudi, ja sam bio skroman i normalan. I živao sam normalno kao i svi, ono. Mada šta, detinjstvo, to mi je bilo do neke 16-17 godine sam ja živao tako kako drugačije živim. A posle sam počeo ja da se, ono... Kada kažeš skromni ljudi, tvoji roditelji, jel su oni imućni? Jel oni imaju novca? Ne, imaju oni, da. Nego jednostavno ih ne zanima ovo što ja radim. Da sad oni se bahate, a mene bi bilo sramota, a ne njih, da imam takve roditelje. Kad si počeo da trošiš očev novac? Nisam još počeo. Aha, znači sve do sada je tvoje. Da. Znači svi mediji, apsolutno svi mediji, kad sam rekao da ćeš ti da budeš gost u mojoj emisiji, da ćemo da pričamo iskreno i otvoreno na sve teme, svi su mi rekli, ako pite ga, molim te, odakle njemu novac? I ja sad pitam, Kelja, odakle tebi novac? Pa to je, ja ne znam, pominjem bukvalno
non stop gdje god da gostujem da ja imam tu svoju kladioničarsku organizaciju. Sad on je baš ne vidio komentare kao kako neko može sa 23 godina, brate može. Nema što ja tebi da se pravdam kako može, može sad, ko meni hoće da veruje, neka veruje da sam ja to sam napravio. Ko neće da mi veruje, boli mu uvo, brate, nek radi što hoće. I to je to, ja imam tu kladioničarsku organizaciju, Nera tip svi me znaju po tome, više me znaju po neradu, kao ono deca sve kad me vidim u ulici, ne kažem ja, gdje si Keljo, kao gdje si Nerade. Da, da. Po tome sam postao poznat i ne znam šta je čudno da neko ko je bukvalno najjači na Balkanu, možda i u top 5 sam što se tiče tog posla u Evropi, sigurno da ima. To je kao sad ti, ne znam, prodaješ, brate, čaše i najjači si na Balkanu, pa naravno ćeš imati pare, brate, šta. Neću ja sada kažem, kako može prodaje čaše da bude mlad uspešan, boli mu ovo, brati, ti si napravio za sebe, ja za sebe i to je to. Ti to radiš preko društvenih mreža? Pa, uglavnom, da. Je legalno to? Jeste, da, imam firmu. Plaćaš porez neki? Plaćam, kako ne plaćam. I doprinose? Ubile me sa porezima, brate. Doprinose porezi, da. Plaćam. Dobro, koliko novca je potrebno Nikoli da živi mesečno? Pa, brate, ili, ajde, dnevno. Dnevno, evo, realno mi je, iskreno, brate, oko 100-150 evra da živim normalno. Ali ne, sad ne bude sad kao vidi govi kućnicu su nešto, meni samo na gorivo ode 50 evra. Dobro, 50 evra ode na gorivo, gde si još stajali? Pa ode, brate, ono, odeš da jedem sada, brate, tu ti ode još 50 evra i ovako gluposti neke još 50. Nikola, moja emisija se zove Pretres. I upoznat si sa tim i večeras ćemo da prečešljamo neke naslove koje su mediji pisali o tebi. Dobro. Mene zanimaju da li je to istina i da li je laž. Ništa, vidjet ćemo koji mi naslov. I ja se nadam da ćeš ti da budeš iskren ovak, da odgovoriš na neka pitanja. Kao uvijek. Jel možemo? Može. Dragi gledalci, počinje Pretres sa Nikolom Keljom. Gledamo prvi naslov. Ko je Ćaletov sin koji je slupao zlatnog Porschea? Prozivaju me da sam seljak, a svi bi da žive ovako. Šta reći? Šta reći? Idemo, kratko. Ko je Ćaletov sin? Pa, ne znam. To, ako pitate kome su dali taj nadimak, dali su meni. A ko je Ćaletov sin, ima ih dosta po gradu, to ne znam. A ovo prozivanje da sam seljak, a svi bi da žive ovako, jeste, rekao sam to u emisiji nekoj drugoj. Ne znam gdje su me veše pitali, zaboravio sam. Pošto je bilo dosta komentara, seljak, ono, da li zbog folije, da li zbog ne znam ja čega. Prozivali su me i slažem se s time. Ja sam rekao svi bi da žive tako i stojim iza toga. To je to, nema šta da dodam. A čekaj, zašto nam pre tebe sad zovu Ćaletov sin ako ti upravo sam zarađuješ svoj novac? Pa zbog tog klipa... Zašto ljudi misle da ti trošiš novac od svog oca koji, čini mi se, u inostranstvu ima firmu? Da, da. Da. Zbog tog klipa koji je ono, bukno i poslije su sve novine ono, kačile Ćaletov sin zbog čitanosti. Molim te mi kaži jednu stvar, kad si napisao ubiće me Ćale. Da. Molim te, šta si htio time da kažiš? Da isprovociram ljude, što sam i postigao. Tako da, uspješno mi je obavljeno. A čekaj, je li te zvao otac posle toga, na primjer? Jes, jes. Jel si imao šta kažem? Šta radiš ono bre budalo, jesi ti normalan tamo? Ja rekao, debre, slučajno se polupao. I ovaj kao, si dobro, jesi živ, zdrav. Pošto je to trajalo bukvalno 12, negdje kasno se plupo oko 12 popodne, do 8 uvečer smo mi bili tamo, ja na ulici sam stavio 8 sati. Ništa, došao kući, imam sve normalno. Okay. A šta znaju s kim žive? A čekaj, jesi ti malo razmažen kao dete? Pa... Iskreno jesi, malo. Malo možda, a ja kažem. Ma u stvari nisam, brate, što? Nemaš da budem razmažen, znaš kako? Imam, ovaj dečko što je došao sad sa mnom. Rođeni brat? Da, da. Stvarno? Da. Boga mi, slušaj, nebo i zemlja. Na prvi pogled on onako. Pa ne znam, u kom smislu? Pa ovako, čini mi se da je... On je normalniji deo, on je bukvalno suprotno od mene. On je normalniji. Da, on je... On je bahat toliko koliko. Ne, on je skroz normalan. Da kažeš sad da ga splešuješ, brate, taman. Ja sam ti, brate, suprotno. Reci mi nešto, koliko je košta da je tvoj zlatni Porsche? Pa, brate, u to vreme, da, to je bilo davno. Pa oko 50-60 hiljada, tako nešto. 50-60. I onda sam ja dorađivao sve živo i izašao vam dosta. Koliko sam ga ja uzeo, oko 50-60 hiljada i imao sam ugradnje. Pošto se ja igram s tim kolima, tako sigurno još 10-ak hiljada. To je neka folija, verovatno. Pa, folija je neki kit, branici, felna, ne znam. Čekaj, Nikola, reci mi sad ovako. Jel znaš, na primjer, koliko ima djece koje su bolesne, kojima je potrebna pomoć u svakom trenutku svakodnevno? Znam.
A na primjer, kad pogledaš to i na primjer na Instagramu izađe ti. Izađe, ovaj, da. Sve te, ovaj, sva ta pomaganja i jauci roditelja koji ne mogu da skupe novac. Jel ti nekad prođe kroz glavu da kažeš, hej, ajde da pustim neki novac ovdje? Ja sam prošle godine donirao oko 2.500 evra bio na... za tu bolesnu decu, to su bile neke uplate, po 200-300 evra sam stavljao. Kačio sam bio, ima i baš na onom istaknutom storiju, kao highlight. Baš se zove pomoć za to. Objavljivao sam i donirao, uplaćivao pare. Ali ja gledam, brate, oni sad kao naš, kad vide kao, eto, umjesto što vozi ta kola, bolje da je donirao. A realno gledano, sad evo, nek bude prosječna plata 50.000. Svako može da da mjesečno 1.000 dinara za to, realno. Evo, nikome nije ni džepa, ni u džep tih 1.000 dinara, što može da uplati u humanitarne svrhe. I od tih što pišu i što komentarišu, ako je 5% uplatilo 1.000 dinara za života, evo ja sad ne znam, ruku mogu da mi seku do ramena ako se to desilo. I oni, brate, ono, sami ne uplaćaju to, tu nešto mene proziva i ostalo. Dobro, a gledaj sad ovo, jesi ti to osjetio da treba da uradiš? Da, nešto je bilo. Jel to bilo neki tvoj unutrašnji osjećaj? Jeste. Kao čovek? Da, ne mogu se sjetiti šta je veće bilo, ali baš sam se nešto iznervirao kad sam gledao te slike i uplaćivao. Bukvalno pola sam možda slikao, ovu ostalu polovinu nisam. I baš sam napisao, ne radim ja sad to zbog medijske pažnje. Ja imam pa imam, šta god da radio. Nego sam baš zbog sebe uplaćivao i to je to. Sad oni, znači, više za to ne mogu da me prozive nikako, da ne uplaćujem, uplaćujem to više od njih i to dosta. Ali opet ne uplaćuješ zbog drugih, uplaćuješ zato što si ti to osjećao. Zbog sebe, da. To me zanima. Znaš šta, meni je drago što smo sad vidjeli neku drugu stranu. Pa nema šta zbog drugih, gledajte, što bi ja zbog drugih uplaćivao, da me ne prozive, oni će mi prozivaju što god ja radio, tako da to je zbog mene i to je to, kraj. Jasno, svaka ti čast na tome. Svaka ti čast na tome i to je stvarno za svaku pohvalu, za svakog čoveka. Ništa, možemo dalje? Možemo. Ajmo, vidimo sljedeći naslov. On je najbahatiji klinac Srbije. Pravi je Čaletov sin, tvrdi da je rad stvorio čoveka, a ne rad gospodina. Ti se smiješ na svaki naslov. Šta reći? Da sam najbahatiji... Jesi ti najbahatiji? Možda jesu. A što, Nikola? Što kažu? Što kažu, je li to onaj bahati momak? Pa zato što malo nisam normalan, pa to sad što kačim te brze vožnje, gluposti i to. Znaš, ako gledamo po tome, realno retko ko može da parira. A da je rad stvorio čoveka, ne rad gospodina, dobro, to je moto zbog ove moje firme, te kladioničarske, to je to, to je zezanje. A čekaj, naprijed sad ovako, kad kažu najbahatiji klinac Srbije, jel ti imponuje ili ne, iskra? Pa neutralno je. Ne. Neutralno je baš ono. A neutralno? Neutralno. Mm-hmm. Nit mi imponuje, nit mi ne imponuje. Dobro. Na sredini sam. Ajde, sad mi reci ovo, tvrdi da je rad stvorio čoveka, a ne rad gospodina. Jesi ti čovek ili si gospodin? Brate, ne znam šta mi ti rekao sad. Na sredini sam. Ajme izaberi jedno od ta dva. Pa, brate. Ako može da se izabere. Nisam ni za čovjeka, nisam ni za gospodina, baš sam na sredini. Ne mogu da izaberem. A znaš... Najmanje bitne pare. Jer njih sad uglavnom takvi spopadaju i uglavnom takvi koliko sam ono provalio. Znaš, budu one s njima, izmuzu ih malo par puta, ali ovako za provod i to više one vole popularnost i ostalo nego tu lovu. Misliš da je bolje da se slikaju u Kelinim kolima nego... Ne mislim, znam, 100%. Znaš. Da. One će tek tamo posle 30. da jure te motorci i to, a do tada vole one da se provode, da izlaze u novinama i tako. A Nikola, jesi bio nekad sa nekom devojkom koja apsolutno nema veze sa javnošću? A bio sam sa svakim, da. I čekaj, jel ti, možda mi napraviš paralelu, kakve su one, a kakve su ove? Brate, što je najgore, meni ove sa javne scene su veći bratovi, što bi se reklo, nego te one obične kao. Jer, na primjer, eto, imao sam primjer iz ono, sprnje, odvedem tako neku baš popularnu ribu u neku kafanu gdje ne bi ušao. Ono, brate, sad ti bi dva puta razmislio da li ćeš ući s tamo. Dobro. Ja kažem iz sprnje kao, ma nećeš ti ući ovdje nikad u životu. Šta, ti misliš da sam ja neka kompleksašica, ovo ono, ja rekao da 100%.
I uđe. Tako da... Tako da, što se tiče tih sa javne scene, imao sam ono, lepo iskustvo. Lepo? Da. To jest, ne, generalno sa svim devojkama sam imao normalno iskustvo. Nisam zaljubio nekada imao... da kažeš, ali sam odlepio. A jesam, pa svako. Ne, ono, odlepio, zaljubio se bio i to sve, to je svako. Koliko ti najduža veza bila? Pa oko 2 godine, tako nešto. 2 godine? Da. Si to voleo do koske, ono muški? Pa ne znam, ne znam ili šta bih ti rekao. Ili si malo sa strane? Nemam pojma. Šta nemaš pojma? Ne znam šta bih ti rekao. Čekaj bre, jesi je marao ili nisi? Ma, ne znam. A? Nisam. Nisi. Zaboravio. Nikola, molim te, jel može mi kažeš neku starletu sa kojom si bio? Stvarno, moji gledalci očekuju od tebe da budeš iskren. Evo, verujem. Neka, kad one budu, što bi ja sa njima davao? Kad budu došli one u misiju, svaku starletu pitajte za mene. Pa koja bude prvo otkrila, ja ću potvrdim tu priču. A ti ćeš da potvrdiš? Što je opasar. A dobro, ajde, ne mora starleta, neka javna ličnost. Ma neću, nema šansu, neću uopšte. Nećeš nijedno da kažeš? Nijedno. Baš neću da im pravim probleme, nečem se više s njima, pa ne znam sad koje su po vezama, koje su šta, kako da... Nikola, jesi nekad plaćao za seks? Jednom sam platio, samo došao sam pijen, bio sa neke žurke, ono, razvaljen, mi seli, drugar i ja, ja rekao je daj, ono, znaš da zovemo, još sa oglasa, nismo zvali sad ove kombinacije, nego sa oglasa zvali, to je bilo davno baš. I ja sad, javi se neka kao šta, kako ona kao Rumunka, ne znam, plave oči, belo lice, kao lepa u licu. Koliko para tamo vamo, 150 eura. Rekao, ajde dođi. I onda sad treba dođi, kažem, brate, debre dolazi, još šta da radim s njim. I on kao, brate, gotovo, sad si znao. Znaš, rekao, neka nek dođe tu, nek izblej malo, pa nek ide. I sad dolazi ona, brate, ja gledam na špijunku ovako, znaš, vidim kao figuru neku zdepastu, nešto malo, nikako. Ja rekao, sad 100% dioptrija neka pukla. Špijunka zezda. Da, zezda, špijunka, otvaram vrata. Dolazi, sad kako da se izrazim, na fina... Ne, evo šta me brigao, sad. Mala zdepasta, znaš kakve, i nema jedno oko, brate, znaš. Kao haski, jedno zeleno, jedno plavo gleda, brate. Što bi se reklo, meso jede supu. I I dolazi ona sad, debela, nikakva, brate, je rekao šta, ali ne, ozbiljno, šta da radim s njom, sedi ona tako, ja dođem drugara, brate, je rekao, ja ne, znaš, nema šanse. I vraćamo se ni tu i ja njoj bacim priču, brate, znaš, kao bila turbulentno večer, nema šanse, ovdje ništa. Ona kao, ma veruj mi kad krenemo, to će ti bude, znaš, ma rekao, vidi, nema šanse. I natezanje je bilo jedno pola sata, ja sam tu nekako nju dogovorio da je dam pare da ode, znaš. Ona kao, javit ću ti se ja sutra, važi, otišao ona, zaključao vrate, 2 puta stavio katanac, brate. Rekao drugaru, brate, vidi da dođe Sveti Petar, ne otvaraj sad, brate. I to je bio prvi i posljednji put kad sam tako nešto, to, a bio sam klinac, rekao, ajde, prvo sam. I osta Nikola bez lepe noći. Nema veze, lepše mi je bilo što sam spao. Ali ti znaš da ko spava sa, mislim... 7 godina sreće, yes. znam. A, pa ili imaš ti te 7 godina? Pa, ne znam, jedna sumnjao sam bio da li je bila sad kad razmislim, možda, pa ne mogu setiti, ne znam, možda je bilo. Nikola, jesi platio nekad starletu na koju si dao lovu? Ne, nikad. Nikad nijedno? Nikad nijedno. A šta ako ti ja večeras otkrijem da je suprotno to sa što voliš? Pa ne možeš nikog imati. Ne mogu nikad. Nema šans. Siguran? 200%. Idemo dalje, možda. Ajde. Na sljedeći naslov. Nek uče fakultet i nek se snađu, a ja imam pare. Kome si ovo uputio? Kome si ovo? Ne, to je bilo one, sad kao isto komentari to što je bilo, pošto su me pitali kao, ne znam, vidi se da je nenačitan, nema ništa u škole, vokabular mu 7 reči, ovo, ono, ne znam ja. Ti si završao arhitekturu? Da. Uh-huh. To je srednja arhitektonska, to ti kao smer građanski tehničar za visokogradnju. Znači vezano za oca? Za oca, da. Pa oni su me tamo i forsirali, sjećam se, dolazim tamo, gledam one ljude, ne mogu da ih smislim ni onu školu, ni ništa vidim, ne zanima me 2%, oni me kao teraju, gura, idi ti u arhitekturu na sljedeće. Čekaj Nikola, kako možda kažeš da te škola ne zanima? Pa nije me zanimao taj smer. Jedino ono što me volelo kad sam bio to u srednjoj školi, kao da budem kuvar, da kuvam i ostalo. I to sad imam neke tripove, tako kad se napijem, znaš, hoću kuvam gulaš. Dođem, istripujem se nešto i počem da kuvam.
Ali što se tiče arhitekture, nikad me nešto ona specijalno nije zanimala. Tako da su mi upisali tamo. Tu su, živo sam. U Beogradu su? U Beogradu, da, da. A u inostranstvu otac ima firmu, je li tako? Ima firmu, da. Dobro, i on se bavi isto građevinom, koliko sam ja. Da, da, građevinska firma, da, da. Dobro. A reci mi nešto, jel bi mogao sada pozoveš svog oca na videopoziv? No, neće mi se javiti. Neće? A mogu ga pozovem, ali ima se iznenati. Pa šta ima veze? Kako se zove otac? Zoran. Evo, čeka Zorane, mi ćemo sada da vas zovemo da ima da se javite. Jel hoćeš? Pa ne, a šta dobijem time? On će a daj da ga vidimo da ga uključimo u program, samo da pitam kako si bio kao dete. Nećeš. Ne voli on medijski još da se pojavlja ni ništa. Baš ono... A, znači, Nikola, plašiš se oca. Ne, ne gude. Plašiš se ne oca. Gude. Znači, nećeš, nećeš neću, majku. Neću, neću. Ne, nju, ti kako. E, nje se plašim. Ajmo dalje. Idemo na sljedeći naslov. Privlače pažnju gde god da se pojave. Maja Marinković i Ćaletov sin uživaju zajedno, a evo šta ih je spojilo. Molim te mi reci sva ta nagađanja večeras da završimo sa tom temom. Dobro, to, o Maji sam, Marinković i o tebi. Da li ste ljubavnici, da li ste partneri, da li ste u kombinaciji, da li ste drugari, da li ste bili nekad ili ste se samo poljubili u obraz. Šta, što se smiješ? Pa smešan si mi ti, brate, pričam. Ja ti smiješam. Pa stvar, ovako kad pogledaš javnu scenu i estradu i sve to, apsolutno celu javnu scenu, koji je tip tvoje devojke, na primjer, kao ko? Sa estrade? Pa javna scena uopšte, ovako. Da kažeš, e, tak, to je moj tip. Ovako ja želim, brate. Pa, znaš, evo, bukvalno nemam pojma. Nemoj da mi kažeš da ne, nemaš. Ne, bukvalno ne znam, nemam. Ja ne znam, evo, sa estrade sad, evo, navedi mi ti pet kao dobrih tih riba pa, sa estrade. Pa ko je tih pet top riba? Pa ne znam, pitam tebe. Da ti ja kažem? Ti da mi navediš. Pa, na primjer, meni je Nataša Bekvalac top riba. Brate, starac fočo, ajde dalje. Pa, evo ti ta ima preko 45 godina. Ja sećam se, bio sam mali, ne znam da li sam prohodao, ona bila vrlo samo te bila je. Dobro, dobro, ono ovako, znaš. Nataša, izvini, evo, u Nikolino ime. Ja sam izvini. A? Izvinjam se, ajde, izletalo. A realno i bolim ovo. Anastasija Ražnatović? Nekako mi je sva nešto fina, mršava, nikako, znaš. Ko neko... ne znam. Dalje. Dobro, a na primer... Teodora Džahverović? Prebezobrazna. Kada vidim one nastupe, aj sad će svi ga kažu, znaš, kao to je show business. Ma kakav show business, ti da mi se tamo glumiš mi nešto po nastupima, da se ovaj... Krivi, džehvi, ono, kao, kako ide beš se ono što... Baš me, iritantna devojka, nema šta da pričam. Iritantna, nervira me i to je to. Jelena Karleuša? Jelena Karleuša, isto, baba. Pa jeste, brate, još... Ja mislim da ona, znaš, ja sam sad krupan dečko, onda su na normalne ljude. Mislim da bi me ona pojela, brate. Uf. A jel voliš više prirodne ili silikonske? Pa nemam ja sad to kao naš što da deliš. Određen za jedno. Aha. A reci mi Ana Korać. Ana Korać. Da a ne, a realno gledamo realno, nema. Pa evo realno, sad... ja sam ti rekao realno, ali reci mi ti nešto realno, reci mi ovakav tip, ne može mi kažeš. Pa ne znam, znaš, brate, sad. A na primer Elena Kitić. Pa nekako mi ona u nekom sad kao dark fazonu, ne znam ni ja, znaš kad je vidim... Sad ti ne odgovara ni dark fazon. Pa kome to odgovara, ja nju kad vidim... Čekaj bre, Keljanoviću, nemoj ne, brate, da me zezaš. Ne, brate, ona mi je devojka u onom fazonu kao sad ona Uki, one tiktokerke kad je vidim. Očekujem da drži neku svesku i da me pita da li ću se učlanim u Jehovine svedoke i to, brate. Znaš, tačno su mi te neke crne satan i to, ne gotivim ja to, brate. Pobožan sam dečko, brate, i znaš... Veruješ u Boga? Pa, znaš, verujem, pobožan sam. Dobro. Jel ideš u manastir, crkvu, upališ sveću? Pa idem, ono, za Božić kad treba da se okreće kolač i ostalo.
kao po potrebi, nisam sad nešto preterano pobožan i to u granicama normale. Nikola, ja sam rešio da večeras u mojoj emisiji tebi nađem devojku. U tvojoj emisiji? Da. Kako je nazvao? A evo sad pomažem ti, želim da ti pomognem. Da, nabrajam neke javne ličnosti koje važe za dobre ribe i dobre devojke i ja nabrajam i ja više ne znam šta ti kažem, nabrao sam ti stvarno negde top 5 riba. A ti kažeš ili su babe ili su svedoci. Ne, ne, dobre su, ne, sve to stoji. Ali sad ti da kažeš kao, oh, kakva riba, znaš, da otkineš, realno nijedna. Nijedna? Pa nijedna. Bolje su mi neke ovako normalne sa strane koje nisu ni medijski, ni na Instagramu, ni ništa, ono, naš, popularne, nego, na primer, te. Soraya Vučilić? Pa, brate, baš i ona isto mršava. Nagruvala je 1200 kubika, ima dva motora u s***te. Nemam ni kategoriju da to da vozim, tek u 24. godine. A reci mi, dobro, ajde, niš, pa ne znam šta da ti kažem, ne mogu da verujem da nema ni jedna da kažeš, ajde, ova bi mogla. Pa ne, mogle bi one sve, to jest, znaš, ono, kao, da kažeš da su okej to, ali sad ti si me pitao koja mi je baš dobra naš, nijedna, brate, realno. Nijedna? Nijedna. Ako budeš slagao da zovete brata u emisiju, dođe da pitamo da laš. Pa ništa, Nikola, šta ti kažem, to je to. Ne znam više ko može da bude, eto ti, pitaću te oko emisije ako mi pade napred. Kad se setiš, da. Kad se setiš, ajmo dalje, možemo? Može, može. Ajde. Vlasnik zlatog Porschea otkriva mračne tajne strade. Pevačice mu se same nude, a ove imaju i makroa. Ovo tvoja rečenica? Ne. Jel ti znaš da neke pevačice imaju svog makroa? Pa to se zna. Ko? To onda šta, ko je? Što mene pitaš, pita nekog drugog. Pa do čim si rekao, čim tako kažeš? Ne, to nisam ja rekao. Aha. Ja sam rekao da su ovo novine, kako se zove. A ti mi kažeš, kažeš to se zna. Pa zna se, to je ono već godinama unazad. A znaš. Sunce je opasno. Ko ti se nudi, jel ti se nude pevačice? Jel ti se, na primjer, dešava, na primjer, da odeš negde u klub, odeš u neki restoran, nešto, i da te spaze, onako, znaš, sa strane? Da, dešava mi se to milion. E, jel možeš ti meni da kažeš kako one priđu do tebe, ali da se ne znate? Znači, kako one priđu, koji je to? Šta je to kad one priđu do tebe? Znači kako, ne bude uglavnom prilažen. Ja sam imao situaciju, ne znam, ne, sedem u restoran, lupam i sedi neka baš poznata devojka i maše mi, znaš. Ja gledam, brate, kome maše ovo, znaš, nisam ja 100%, ne znam, sad sam je prvi put vidio uživo. Okrećem se iza, nema nikog iza mene, vidim maše meni, ajde kao da ispoštujem maše mi. Ajde, ja ću da mašem. I tako, znaš, kao se upoznam. Lupa me, a to je sad primjer najskorije što je bilo, i upoznao se tako, ona sad ustala, ide, znači ja ostao i dalje, onako, kao čao, vidimo se, kao samo da se javim, čao, vode. Rekao, šta se desilo sad upravo, znaš, to je jedan primjer banalan. Uglavnom bude, znaš, gledanje neko preko stola, preko separea, gdje god se izađe, znaš, i gledanje i ništa, ostane na tome, šta sad, ja sad dolazim, prilazim, kao... Jesi nekad prišao ti prvi? Mislim da nisam nikad. Nikad? Pa, malo mi glupo da prilazim ja sad. Je zato što si frajer i zato što si stidljiv? Pa nisam stidljiv, šta li mogu da uredim što ćeš. Neko, brate, glupo mi. Pa nisam baš preferirao. Lakše da oni dođu do tebe? Pa ili da, ili ono, da se javi to. Koje su ti se pevačice nudile? Pa nisam rekao za starajte, neću reći ni za ovo. Ali ima ih? Ima ih, da. Nećeš ni jedno ime da mi kažeš? Ma nemaš šanse. A što, ja sam na početku rekao ćeš da budeš iskren, dečko večera sa mnom i ja. Pa iskren sam, samo što sam prećutao nešto. To je to. Od 100%, sa koliko pevačica si spavao u procentima, a sa koliko si spavao starleta? A da ja s pevačicama od 100%, bukvalno 10%. Dobro. A sa starletama možda 70%. Au, brate mili. Nikola, jel hoćeš da mi potvrdiš večeras da su u krevetu bolje starlete nego pevačice? Pa, ne znam, zavisi to kakva je koja devojka, nema to veze sad ove starlete. Šta ti je bitno kod devojaka u krevetu?
Kod devojaka u krevetu što mi je bitno? Pa da su lude. Kako to misliš? Pa on, da su... Brate, kupi me pričam u emisiji. Daj meni pitanje temu. Da su perverzne? Pa ne, nego ono, brate. Šta mi je bitno, kao i svim muškarcima na cijelom svijetu i to je to. Nema sad ja nešto tu posebno da izvoljam. A neko voli klasiku, neko voli neke perverzije, neko voli kard, neko ne. Da. Imaš fetiše neke? Imam. Šta? Neću reći. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ćaletov sin otkriva šta mu rade roditelji. Novac, lake žene, živi san. Majka krije da sam joj sin. Aha. Ja sam zamislio nešto, brate, znaš da nisam ni čuo šta si pročitao. Ne, ozbiljno nešto mi je bilo misli, brate, skroz levo. A o čemu si razmišljao? Pa bukvalno, znaš šta ono kao stvori se oblak u crtačima i bude prazan, brate. Ćaletov sin otkrio šta mu rade roditelji. Novac, lake, žene, živi san. Majka krije da sam joj ja sin. Dobro, to da krije, znaš, nije baš da krije, ali da, u stvari krije. Evo neprijatnost neka da, malo. Kao a glupo što? Jel kaže onako kad dođeš kući, sine, što to radiš tako? Daj, dodaš 3-4 psovke. U foru. Ali možeš moliti da citiraš tvoju majku sa psovkama sve? A ne, šta se, ne psuje baš tako. Ali budi u fazonu, a rate, da li si ti normalno, šta objavljaš ovo, ne si ludo. Ja kažem, a šta vidiš da bre prave novine tu, afere neke, nisam ja kriv ništa. Ali drži ih to 3-4 dana pa ih pusti posle. Da, a šta kaže otac? Ma ništa, boli gu. Nikola, kako bi ti živeo da imaš drugačije roditelje? Da imaš roditelje koji ti brane, da imaš roditelje koji te teraju da završiš fakultet, master, studija. To su i oni radili isto. I nisu uspjeli. Pa ne mogu da utiču, jebi ga, šta će. Ne može. Šta će mi kaže, uskraćujem ti džeparac, sufje. šta mogu da mi zabrane, brate? Nikola, reci mi... Što bi rekli sa nekim, kao ovim drugim momcima, mog odlično, znaš, kao sad. Od danas ne može, to je to, druže, bolim ulo, brate, može. Da, zato što ti zarađuješ za sebe i svoj zarađujem za sebe, to je to, da, ne zavisi ni od koga i kraj. Ali imaš lep odnos sa roditeljima, ja mislim da ste vi jedna jako lepa i fina skladna porodica. Ma, imam normalno odnos, da. Sasvim normalno, pristojno, sve. Sve u fullu, da. Ne zalazite baš sad u neke teme, dugo. Ma, niče šta njima. Ali živite zajedno? Pa, ne, ali ono, tu smo na relaciji. Brat živi s tobom? Ne. Ne? Znači ti si sam? Svi smo samostalci. Svi si samostalci. I to dobro, to je jako lepo. Pa nije baš. A reci mi, Nikola, još jednu stvar. Koliko imaš te to važe na svom telu? Dve samo. Dve? Da. Nogu i ruku. Šta je Nikola na nogama? Znaš kako sam se ja istintovirao, brate? Sad iskreno ti kažem, došao sam i rekao, hoću kriminalnu nogu. I oni su mi stavili ovdje Pabla, ovdje stavili Al Capone, neke šmajzere, nešto, nema pojma, nema značenja ništa. Dobro. Tako sam ovu nogu, a ruku sam lupao, gledao sam onaj film Troja, Brad Pitt. Gle me, rekao, brate, kakva faca. Evo mi je, na primjer, idol bio kao klincu. Da zavrnem, ali nema šta, tu mi je Ahil. Aha. I gledam, brate, film, zovem ovog lika što tetovira, kažem, brate, gledao sam Troju, naložio sam se, brate, na ovog Brad Pitta, brate, nije mi dobro, hoću da ga uradim. On kao, ajde. I odim se to vrenje, kaže, sva sreća, nisi gledao Walter Brani Sarajevo, brate, tetoviraš Batnu Živinića. Onda dole spojili mi nekog tigra, ubacivao sam šta sam stigao, nema ništa smisla. Reci mi, koliko koštaju tetovaže? Ajmo. Ajmo. Teramo. Na mjestu za toalet papir stoje mu novčanica od 50 evra. To je neka slika glupa, ne znam gdje smo bili, nešto, i čuo sam po neka kola, ne znam, ja i stali na pumpu, otišli u WC i ja gdje je ono, toalet papir, stavio sam pare, ne znam koliko je bilo, ono, potpuno znam, 30.000, 20.000, 30.000 i i slikao isprnje i oni objavili kao ono. Pratite medije, konstantno? Prate, da, na svaki korak što bi se rekao. Nikola, malo i ti čačkaš sve to, ti znaš sad da će tebe mediji da prate i ti malo pa daš povod, a? Dirnem ja malo, da. Jel imaš neki PR tim svoj, jel imaš ljude koji rade za tebe? Imam što se tiče tog sajta za kladionice i nerada i svega,
što mi vode sajt i to. Inače, ovako što se tiče sad kao marketinga i nečeg toga, nemam. Smatraš sebe da si javna ličnost? Pa, realno jesam. Smatram za sebe da sam trenutno možda najpopularnija muška osoba u Srbiji, 100%. A ko je ženska? Ženska, ne znam. Nisam toliko zalazio i gledao da bi znao. Dobro, kad smo već pričamo kod novca i kod svega toga, gde ti je torbica? Nosiš torbicu sa sobom? Torbica mi je kod burazira. Jel možeš da nam pokažeš šta nosiš u svojoj torbici? A nema šta, nosim novčanik i ne nosim parfem, nosim i u kolima. Dobro. Dobro, a reci mi koliko novca nosiš? A sad sam se istrošio dok sam došao do ove emisije. Zašto si se istrošio? Kupio sam parfem, brate. I što sam još beš uzeo, ne mogu se setim, nešto sam istrošio se, možda mi je ostale 40-50 hiljada novčanika. Tako da, ništa, to je to. Mada imam ja karticu, potkrpim ja sve. Reci mi, koje kola sad voziš? Molim te, ajde samo ovako, čekaj. Kad sam te pitao, kad smo se dogovarali za emisiju. Da. I pitao sam te, Nikola, koja kola voziš sada, šta si mi rekao? Jugo Coral 55. A reci mi, jel bi mogla da se voziš u Jugu? Mogao bi. Imali smo mi Juga prošle godine. Nešto otišao ja na Zlatibor i kao on kvadovi, ja rentirali gore. Vraćam se ja za Beograd, rekao, brate, mora kupim kvad. Odim u CF, uzeo nov kvad tada. U stvari, nije to bilo prošle godine, lažno, bilo pre dve godine možda. Nov neki model, izašao kao 30 godina CF, otišao, kupio ga tamo, doterao ga kući i sad ajmo kao ko na Zlatiboru, vozimo se, imamo neki odavište malo od grada, tamo kavali, njive neke i sad otišli, vozimo ga pola sata, ja sa drugarom kažem, brate, ko je ovo do sada ustario, znaš kao imaš jedan kvad, šta sedemo nas dva ko debili, brate, vozimo se, vozili ga pola sata, vratim ga kući, svima me burazir, ajde, idemo, prođe možda nedelju dana, izvedem ga drugi put i ja sam njega upalio tri puta i došao drugar, tad baš vozim kvad, on kao, uzeo sam Juga, kao ja da ga vozim po tim njivama, znaš. Kaže, kako Juga, stavimo neke krampone na točkove, znaš, napred i da istera. I vozi se on, ja kažem, vidi ovom kako je dojaje u Jugu, znaš, sedi, boli guvo, ja ovde kuko indijanac sedim na onom. Pređem ja kod njega u Juga, mi se vozimo po tim livadama, udaramo ga tamo po šumama. Ja rekao, brate, ovo je pet puta jača stvar od ovog kvada. I uzmem kvada, prodam odmah, brate, tri puta sam seo na njega. Teo da kupim Juga da ga vozim iz gasa, ali nisam na kraju uzem. Ali bi pristala starlete da se vozi sa tobom kad bi vozio Juga? Pa, bi. Bi? Bi, zato što se sećam, jednu smo kupili, bili drugar i ja, a on vozio neki on normalan auto, znaš. Normalan je, ali ga on ne održava nikako. Znaš ti da to je, ja mislim, najgori auto u Srbiji, 100%. Njemu stavio pre čizburger i ja mislim, 3-4 mjeseca smrde auto na kontejner. Mi dolazimo punje, ja mislim da nije verovala u što je ušla, brate. To je se nije desilo u životu. Meni, ne znam šta je bilo tad. Gde mi je bio auto, ne mogu da se setim, da li sam radio foliju, nešto, ne znam. Ja je rekao, ajde, pokupim iz gasa, došla je ona, znaš, nije prokomentarisala ništa, fina je bila. Nikola, šta sad voziš? Sad vozim Mercedes C63S Coupe. I šta, hoćeš da nas povozaš na kraju emisije? Pa, brate, mogo bi, ali nemam pojma. A? Nešto, ne znam, kako god, ako mi je želja, ali nešto mi nije ono. Meni je to baš zanimljivo. Baš mi iskreno zanimljivo. Mogu te vozim ovako mimo kamera, šta nije problem. Čekaj, a Sandra Afrika kakva ti je? Ona mi je dobra. A realno je dobra. Mada, znaš, stiže godine. 30. gazim, dobro mi je sasvim. Ali se drži još, ko prca se vrazi, što bi se reklo. Ajmo dalje, možemo? Ajmo. Policija upala kod Ćaletovog sina i započela zaplenjivanje imovine. Kelja se u suze oprostio od mečke. Plakao si za mečkom. Ovako je bilo... A rekao si mi da si plakao samo kad si bio nalaz. Ne, sad ću ti reći. Upali su mi u kuću, tražili su mi pušku, to je bilo nešto... neki kalašnjiko ne mu setim na što smo ostavljali na story. Bio pretres kuće. Tražili, to je to. Za ovo, kao suzama se odprosio mečke, bilo je, ja sam stavio story, bukvalno oduzet, i stavio smiley kao plač i on je, au, suzama. Nikola, si imao nekad dodir sa kriminalom? Jesam. Šta si radi? Pa ono nije za kamere, ali nema šta da pričam. Jesi bio privođen zbog toga? Bio sam, da. Davo izjavu i to je to, prošlo je.
Je sve prošlo kako treba? Jes, jes. Nisam otvorio još, nisam teo iz nekog, ne znam, brate, da li iz kompleksa, da, brate, iz Nikola, ne znam. Nikola, imaš kompleks, jesi iskompleksiran? Pa, brate, ostali ljudi da su na mom mjestu, kakvi bi bili, vidi, ja sam cveće. Tako da, nemam neke komplekse, normalan sam kakav mogu da bude. Reci mi, jesi nekad svestan toga da si ponizio nekoga, da si ponizio ljude? Nisam ponizio nikad nikoga. Realno. Ni, da, ni tvojim ponašanjem, ni tvojom bahatošću, ništa. Misliš da to nigde nije neko protumačio kao poniženje? Pa možda protumači neko, ali kako ja mogu da ponizim nekog koga ja ne znam. Znaš, za mene poniženje, sad ti nekog poniziš ovako u društvu ili ne znam ja koga viđaš i ostalo, ali brate, nekog ko me nikad u životu nije vidio, ne mogu ja tebe da ponizim, brate. A realno. Mm-hmm. Šta me ti onda gledaš, brate, samo prestaneš da pratiš šta ja kačim, moje dešavanja. Znaš, još me nervira, tipa sad, oni će verovatno kad izađe ove emisije to, pisat će po komentarima, a što niste doveli neku učenu decu i ostalo. Brate, vi ove emisije možete da dovedete, njih možda ste i dovodili, ne znam, nisam pratio nešto pretjerano. On, brate, vidi Nikola Kljanović, lagano ćeš ti da preskočiš, jer ja sad tebe teram, brate, da ti gledaš ovu emisiju ostalo. Realno te ne teram, da čitaš sad ti naslov. Znaš kao kaže, šta nas boli uvod za Ćaletovog sina, daj da vidimo mlade matematičare. Druže, da tebe oni zanimaju. Realno, kao sad, brate, lupam, evo Karleo što si pomenuo, ona non stop proziva tako neke. I sad ja, znaš, kad uzmeš da čitaš njene objave i to, možeš ti da se pronađeš u tim prozivkama, jer ona će, znaš, uvek ona je određenu grupaciju ljudi iz proziva, ne znam, sad je bilo ovo, za ratove u Ukrajini, Rusija, ona je prozivala nešto, šta je bilo već ove što podržavaju Rusiju. Brate, ja nju ako ne gledam, ne čitam i ostalo, kako ja mogu da se osjetim prozvanim kod nje? Znači, ne postoji u mom životu i to je to kraj. Nikola, je li te nekad bilo sramota? Je li te bilo stid? Da li mi je bilo stid i sramota? Da. Pa, brate, nije. Nikad? Nije nikad. Razmišljam možda za neke izjave. Pitao je šta ćeš, ona kao neku energiju uzme koja je jeftinija, brate. Skroz je ono normalna. Ja nju dok ne nateram kao, e, Maja, ajde, pijemo, ona neće. Sedeće je normalno sve. Tako da nije sad ona kažu, e, juri za parama, sponzoruša, kao za flašama. Baš je, brate, ono, kulik. Tako da ona troši i manje od nekih ono nebitnih riba koje, znaš, sad dođu neke seljanke, brate. A Taras imao? A šta sa njom? Da li mi ne razumijem? Pitanje. Taras imao, a koliko novca trošiš sa njom u izlazku? S njom nisam potrošio ništa, ja sam bio u Separevu, devojka je došla u Separevu gdje sam ja bio, upoznala se tu sa mnom, ja sam već imao flaš i to, i ono, sele tu, znaš, koliko bi ja potrošio za sebe, to su oni uzeli da pije, to je... Ste otišli negde posle Separeja, ste išli dalje u izlazak? Zvali su me, ja nisam otišao. Gde ste zvali? Pa na neki after, nešto ne pamijem. Nikola, ja mislim da smo večeras mi vidjeli negde i neku drugu stranu Nikole Keljanović. A, brate, vidi se u svakom intervju i svim tim ovim šta, objavama druga ne strana. Ne znaš što je moja emisija, ali nešto mi večeras posebno i mislim da si jako iskren momak. Da. Mislim da si večeras bio poprilično iskreno odgovaranju nekih stvari. Da si mnogo zabavio i mene, ja se nikad ovoliko nisam smejao u mojoj emisiji. Vidim i redakcija tamo kao se već kaže. Režija također, režija, se jako zabavila. Tako da mogu da zaključim da si jako duhovit. Ma, brate, a? Da smo imali ovdje neki alkohol šo bi bio. Nikola, da li omladina, poslednje pitanje za kraj, da li omladina treba da se ugleda na tebe ili ne treba? Molim te, budi iskren i lepo mi odgovori. Realno, brate... Najrealnije. Realno ne bi trebala, ali bi trebala. Sad ne znam, znaš, zamisli ti imaš pun grad ovakvih, Jurce i ovo, ono, znaš, ne ali bi bilo. Ali mi nemamo pun grad. Pa nema, zato manjina, zato sam toliko više kontroverzan za to da, kako jesam. A šta ti misliš, iskreno, eto, aj mi reci samo, da li daj ili ne? Brate, zavisi kakav život želi da ima. Zbog čega da se ne ugledaju na tebe? Pa, znaš, ako neko hoće da ima normalan život, da radi, da ima normalnu porodicu, da ovo, onda realno ne treba. Ne može ni jedna žena da isprati takav tempo. Zamisli sad, znaš, kao imaš muža i ženu i muž je ovakav dilka kao ja.
ne može da podnese to i isprati. I onda ti ne treba, ovi što će da se provodi ostalo koje briga, pa realno trebaju šta im fali. Mada džabe da se ugledaju ti ako si rođen i ako ti se sve poklopi u životu, bit ćeš takav. Ti imaš 23 godine i ti nemaš namjer još da se ženiš, pa, da, ti ćeš još da uživaš u svom životu. Još. Nikola, hvala ti što si bio gost u mojoj emisiji, što si bio iskren i ispred Hype televizije, hvala ti što si govorio za moju emisiju. Hvala tebi na pozivu. Eto, nadam se da je bilo sve okej, da ti nije bilo neprijatno. Bilo je. Također i meni. Dragi gledalci, hvala i vama što ste bili večeras uz emisiju Pretres. Ostanite dalje na...